Odmara ekipa. Hajde Tarik. Krenite. Hajde Tarik, ustaj. Evo i samo što smo krenuli. Našli smo mali dedek, ali je ko bebica. Tako, Tarka? Uh-huh. Baš je lijep. Pošto je mala, nećemo ju ubrati, ostavit ćemo. Nek prase par dana. Tako. Ajmo dalje. Ustaj. Ustaj, ekip. Ajmo. Gledaj, ne vidi se. Ste se umorili? Nismo. Ti jesi, Faris, ovo nije. Boli me noge. Hajde, hajde. Podopno. Je li lijepo u šumi? Tarik, jesi ti gljivar? Jesi. Voliš ti gljive? Volim. Šta si ti, Farise, našao? Slabo nešto ima, evo. Kako slabo? Ti vidiš dobro. Viš koje su gljive? Za 20 minuta sam nabrao. Je li tako? Preko bi pol sata, kako bi 20 minuta. Dobro, pol sata. Sad ćemo malo šta ispeći. Našli smo. Nema šta nema od gleda. Sačekaj, Tari. Našli smo jedan. Mislim, našli smo tri kraljevska organa, jedan sam uzeo sam. Svašta ima. Zika najviše. Sad ćemo nešto dati da ispečemo i da pojedemo. Svaka. Dan je prelijep. Jeste gladni? Naravno. Naravno. Da vidimo, par se djemala sklonim da vidi našu peć. Sklonim vam to. Da vidim. Je lijep? Mhm. Prganičići samo, ništa više. Da. Evo ti, druže, viljuška pa malo. Nemoj tako samo pariti. Polako. Malo još da se ispeče. Tarik, je lijepo u prirodi? Jes. Čemo opet ići? Može. A isto mjesto. Te jedan lajk ste. Pazi da se ne opet. Uzvoj. Hej.
Sve dobar mi. Šta kaže? Ona, kad skloni ovako, to mi se nešto ružno miris, kad stavi ona nešto dobar mi. Diva. Uči ja malo jedem, da i meni još malo vidim. Pa nije, si ispeklo. Tak si nije, da on jednom. Sačka da se ispeče, sad ćemo baciti jaja u tu, pa onda. Ja, podaći se. Biće ovo dobro, a? Da. Vrganje i jaja. Jaja? Jaja. E, smo napoj po sigljivu. Ma, smo nije, sačkaj se sveče. Biće puno vode. Sad ću. Izgleda... Malo je što? Jesi nama lofarsi držao tepsiju? Tepsiju? Jel. Tavu? Jel. Sve nama on držao tavu. Ja pa onda sve ispanem. Neće pa. Ja ću samo držati. Nemoj, par držati. Dobro. Ekstra. Daj meni. Sad daj meni. Ne mene nosim. Evo snimam te. Pa Starik snimaš se. Dobrelo. Je li dobro? Sad ćemo mi ovo pojeti za sekundu. Jesi ogladnio baš? Kao je Jedi. Ne da vam napravim sandvič, ovako. Ja. Je su dobre divice. Stisni vode da te ne ispati. Tako. Meni puno stavi. Eto narode, to je bilo to za danas. Uživajte. Pozdrav svima.